Mašnabot, robot za mašne. Mini se potpuno posvetila pravljenju traka sa pčelinjim dezenom u svojoj radnji za izradu traka. Ona je morala da uradi jednu veliku narudžbinu. Gospođa Medvedica se javila i kazala da joj trebaju još dva tuceta traka za festival meda, kazala je Mini kukavici Koku Loki. Još dva tuceta, uzviknula je kukavica. Ne brini, odgovori Mini svojoj pernatoj prijateljici. Uradiću sve na vreme. U tom trenutku Pata je stigla do Minine radnje. Hej, vas dve vredne pčelice, jeste li spremne da uzmete jedan slobodan dan? Upitala je Mini i Koku Loku. To bi bilo divno, odgovori Mini, ali moramo da uradimo još mnogo traka. Ne više, ne treba, uzvratila joj je Pata, spuštajući jednu ogromnu kutiju. Pogledajte, uskliknula je Pata, otvarajući kutiju, a onda je iz nje izvukla ljupkog malog robota sa svetlucavom trakom oko glave. Upoznajte se, ovo je Mašnabot, naš novi robot koji ume da pravi i vezuje mašne. Pa to je neverovatno, povikala je Mini gledajući sa divljenjem svoga novog pomoćnika. Baš je super mašničasta, dodade Koku Loka. A sad gledajte, objavi Pata. Ona pritisnu jedno dugme na daljinskom upravljaču, a Mašnabot poče da svetli i govori. Zdravo, Mini, reče Mašnabot. Mogu li da vam pomognem oko pčelinjih mašni? Pa naravno, natoče Mini. Hvala ti, Mašnabote. Mašnabot dohvati gomilu traka i poče da ih vezuje. Za tili čas gomila besprekornih mašni bila je gotova. Ako znam nešto, znam da pravim mašne, reče Mašnabot ponosito. Au, kako je brz, reče Koku Loka. A hoćete li da vidite kako Mašnabot može još i brže? Upita Pata svoje prijateljice. Ona pomeri naviše polugicu na daljinskom upravljaču i pritisnu jedno dugme, a Mašnabot poče da svetluca crvenim sjajem. Bio je podešen za jako brz posao. Ono što nam treba jeste super brzina, reče Mašnabot. Radio je toliko brzo da je uskoro cela narudžbina mašni bila gotova. Ali mali robot se tu nije zaustavio. Uvezao je mašnu na Mininu stolicu, napravio je mašnu od zavese, uvezao je čak i merdevine. Ako išta znam, znam da pravi mašne, ponavljao je Mašnabot, nastavljajući da majstoriše po radnji sve brže i brže. Pato, zavapi Mini. Ako ga ne isključimo, urnisaće celu radnju. Pata je pokušala da zaustavi Mašnabota, ali ono dugme na daljinskom upravljaču je uz prasak iskočio. Mini i Pata su morale da smisle neki plan pre nego što sve ode bestraga. Mini je primetila jedno dugme na leđima Mašnabota. To je bilo dugme za isključivanje. Ali mali robot se ni na jednom mestu nije zadržavao dovoljno dugo da bi Mini ili Pata uspele da pritisnu dugme i isključe ga. Prepustite to meni, viknu Koku Loka, pa polete prema dugmetu. Ali Mašnabot uveza pticu jednom narandžastom trakom i nastavi svoju jurnjavu. Ah, da sam samo mogla dosegnuti Mašnabotovo dugme, ali bilo je nedostižno za mene. Pata se rasplaka. Mini ugleda hvataljku iz radnog pribora na stolu, pa joj sinu ideja. Pato,
Zaposli mašnobota, a ja ću se postarati za ostalo, reče. Pata dogrebi jednu pantljiku i izdignu je tako da mašnabot vidi. Hej, mašnabote, viknu Pata, je li to ono što tražiš? Mašnabot ugleda pantljiku i jurnu pravo ka Pati. Da, da, baš je lepa i svetlucava ova pantljika, reče Pata. Dok je mašnabot zurio u pantljiku, Mini je dohvatila onu hvataljku i njome pritisnula dugme za isključivanje i uključivanje. Uspelo je! Mali robot se najzad zaustavio. Jadni mašnabot, reče Kukuloka. Nije on kriv. Mini pogleda na polomljeni daljinski upravljač. Možda bi još moglo nešto da se uradi i da se mali robot popravi. Mini uze šrafciger i popravi daljinski upravljač. Ali pre nego što ga je isključila, ona zaveza za njega jednu lepu traku. Onda dade Pati popravljeni daljinski upravljač. Hajde, probaj još jednom, Pato. Pata pritisnu dugme na daljinskom upravljaču, a mašnabot poče da svetluca. Ono što znam da pravim, to su mašne, reče mašnabot i poče da radi, ali normalnom brzinom. Hej, Mini, viknu Pata, izgleda da je opet sve u redu. Zahvaljujući mašnabotu, zakikota se Mini, nijedan posao nije kao posao sa mašnama.